danas se širom Srbije obeležava međunarodni dan ljudskih prava. Evo, jako pokrenzio gospodina moja zamjenica odlučila je da ga proslavimo u subotici, budući da pokrenjski ombudsman desno se radio sa zaštitnikom građana Subotice i ovo ćemo iskoristiti kao priliku da se upoznamo i sa građanima Subotice. Teško je govoriti o bilo kakvom sumiranju u oblasti ostvarivanja ljudskih prava, pogotovo danas kada je ekonomska kriza tako izražena, a osnovno ljudsko pravo, pravo na rad je ono koje bi obezbedilo na neki način i realizaciju svih ostalih prava. Naravno, ne možemo reći da ne napredujemo u ostvarivanju ljudskih prava i njihovoj zaštiti i unapredjenju, ali to je još uvek samo na nekom osnovnom nivou za razliku od zapadnih zemalja koje već bave se nekim višim nivom ljudskih prava. Nažalost, u Srbiji još uvek malo govorimo računa o dostojanstvu građana. Ono se često ne poštuje i međusobno građanin u odnosu na građanina, a ono što smo mi zapazili i protiv čega se borimo, to je nepoštovanje građanina od strane zaposlenih u organima uprave, a mislim da to je nešto što najmanje košta, a može da se nađe. To je jedan specifičan odnos koji je zaista kompleksan sada kada govorimo o tome u svetlu procesa izmena i dopuna zakona o radu. Zaista bi trebalo svi da se uključimo u taj proces i da dobro razmislimo zašto se zalažemo i šta je ono što će obezbediti pre svega da građani realizuju svoje osnovno pravo na rad, a drugo da to bude dostojanstven rad onakav kakav zaslužuju svi građani. Subotica ima rešeno pitanje pružanja besplatne pravne pomoći što se tiče zastupanja. Međutim, nije samo to pravna pomoć, veliki broj građana treba ta elementarna primarna pravna pomoć, da mu se objasni rešenje koje dobije od nekog organa uprave, da mu se napiše neki podnesak ili zahtev. E, ovoj obavezi, zakonskoj obavezi jedinice lokalne samouprave u autonomnoj pokrajini Vojvodini postupaju vrlo neodgovorno i vrlo površno i zaista i tamo gde su ispunili zakonsku obavezu, pre je to obaveza radi obaveze da bi zadovoljili neki zakonski normativ, a ne poriv da građanima zapravo omoguće da im pravda bude jednako dostupna, jer je i to jedno od osnovnih ljudskih prava. I u Subotici i u samoj Srbiji od tih osnovnih ljudskih socijalno-ekonomskih prava najviše povređeno pravo na rad. Mislim da tu nemamo šta više da dodamo, kao kroz izvešte opet pozivamo se na to, mi to pratimo, kažemo, najviše strane da imamo i iz ovih kršenja. Dodao bih da sem našeg rada, putem centri obraćamo ovaj, građanima, mi imamo i trenutno dva vrlo važna programa za zaštitu prava naših građana, a to je program besplatnog pravnog zastupanja. To je po meni vrlo važno, jer eto, tek sad za 18. sam dobio prvi poziv da budem član radne grupe na nivou Republike, da, jeli, znači, nacrt je tek u povoju od onih ranijih sa odustavom. Da to je. I drugi, to recimo i da nije takav program, ali naš rad po prigradskim mesnim zajednicama, znači opet olakšan pristup našim građanima za zaštitu njihovih prava i mogu da kažem da već se to osjeća, da tu imamo i dosta uspeha, plus, da kažem, svoje isto, svoje osjećaje, svoje mišljenje. Ja uopšte mislim, ajde, pišu novine, mediji, i vi se isto tu trudite, ali da je naše selo toliko uništeno, toliko tamo teško, da recimo ja nemam od 10 obraćanja, na primjeru Bajmoku ili tamo kulturu etniku, izvinite, samo sam ovako rekao, bro, čove bar 5-6 za traženje nekih svojih socijalnih prava. Mislim, to je strašno. Nažalost, imali smo u zadnje vreme ovaj, i narušavanje prava nacionalnih manjina, prava na potrebu jezika i pisma,
ali dobro, imali smo ovaj sad baš jedan slučaj kada ustanova jednostavno nije mogla da govori s tom pozivom. I to reši. Ne znam, tehnički problem, ali i taj problem smo reši. Na nivou cijele Srbije žene i Romi su mapirani kao ranjivija kategorija. Kakva je situacija kada je Subotica u pitanju, posebno kada su žene u pitanju? Za uvažavanje prava Roma, tu mogu konkretno da vam govorim, pošto je naša kancelarija jako angažovana, jako puno predmeta radimo naročito na problemima pravno nevidljivih lica i ostvarivanja prava na upisu matične knjige i državljanstvo. Mislim da kroz ove dokumente možemo reći da one predstavljaju jedan od osnovnih ljudskih prava. Na osnovu njih ne možete dobiti, ako nemate to, ne možete dobiti ličnu kartu, ako nemate ličnu kartu, ne možete zapustiti. Znači, to je nešto što je povezano, vi ste pravno nevidljivi, uvrženo je to osnovno pravo da ste kao ljudsko biće pravno vidljivi, plus dalje vam se krše ono osnovno pravo, pravo na socijalnu zaštitu, pravo na rad i tako dalje. Mi smo samo ove godine imali preko 200 takvih predmeta. Što se tiče prava žena, mislim da je tu situacija u Subotici isto kao i u Srbiji, on socijalno-ekonomskim nivou i odnosima, mislim da sigurno da je njima otežano od samog zapošljavanja, njihov sam socijalno-ekonomski položaj. Mislim da na tome treba raditi, treba to razvijati u tom pravcu. Evo, pre neki nas čuo da stvarno je jedna ideja izvanredna. Zašto žene poljoprivredni ce ne mogu da imaju porodičnu zaštitu? Oni isto plaćaju doprinose kao i ostali. Zašto su one u tom delu, evo tako da kažemo, diskriminisane? I koliko smo se trudili da recimo isto ovu porodičnu zaštitu od zaštitnika građana Republike mogu da ostvare i žene preduzetnice. To su vam pokazatelji da ipak žene ne zadržavaju, nemaju onu zaštitu, jednakost koje bi trebale da imaju u ovom društvu. I ovdje u Subotici je kancelarija zaštitnika građana opravdala svoj sam. Mislim da je jedan od primjera kako kada radi ova kancelarija u jednoj lokalnoj zajednici. Oni iz godine i godine imaju sve više predmeta. Nažalost, je ova situacija kada se navila teže od situacije vjerovatno proizvodi da ima mnogo predmeta posebno iz tih oblasti koje su vezane za zaštitu ljudskih prava, zaštitu domnih prava koje su vezane prvenstveno za pravo i za socijalna prava. Ja se nadam da će i u buduće, ne samo ovdje u Subotici, nego da će da biti na teritoriju države ova institucija da bi se zaživiti, da će se sve više razvijati, jer na neki način čitavo društvo, a i oni ljudi koji vode u zajednicu, posebno obratili pažnju da se na ovaj segment našeg društvenog života zaista obraća posebno pažnju da bi dobro odložiti. Mnogo ih onda radili ovdje u lokalnoj zajednici. Ja sam svjestan toga da pružanje pravne pomoći treba da bude još dostupnije i oni naši studenti koji možda ne mogu to situaciji financijske sve dozvole, mislimo da će to biti na neki način zadatak koje lokalne samouprave i mnogi drugi lokalne samouprave na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine da tu dostupnost i tu organizaciju pruže dostupnim našim građanima. U tom smislu da svima vama čestitam dajem se prava, želim da današnje predavanje budu kvalitetna i u stručnom smislu i u smislu toga da se praktički primjena i poštovanje ljudskih prava u ovoj našoj zajednici sve ozbiljnije primjenjuje i poštovanje. To je Šulajn, iskrat Jokvide, iskrat Orlanje, Jokvide Osmoć, Viruša Kopov, Viruša Gavanja, Osmoća, Viruša Gavanja, Viruša Gavanja,
par možda se radi, za čisto je ovaj pitanje, ali je kaj, da se je tu da kaj. Moho, sempre bio u Mopjaču, i na pelju, i na te organi, i na ne. Sobotka, še se srte, gotovo mi je, sobotko i tu pidi ruda na boru, ono to zove, koga bi ti tale na boru, ruda na boru, ono to zove, pojde, esmo moji imeči, i da se moji jade, da se ne veste. Vašo pedig, azt gondolom, hogy mindig kívül éve emlékezünk a levezásomra, hiszen 6 évtizeddel ezelőtt vettek valójában az emberi jogok védelmére vonatkozóan az alapok vetére, 6 évtized a történetben nem hosszú időszak, és a 6 évtized alatt sok minden történt ezzel kapcsolatban. Komoly elvégés történt, különösen a fejlett társadalmakban, teljesen másképpen értelmezik, és másképpen fogalmazik. Ebből kifolyólag az emberi jogok védelmével, illetve a polgári jogok védelmével foglalkozó irodák, azok az intézmények, azok az állami intézmények, amelyek ellen tiltottak, azok különösen fontos, hogy az ő tevékenység az a polgárok részére elérhető legyen. Valamilyen formában azok a polgárok részére is elérhető legyen, amikor az egyik biztonság és az egyik helyzete ezt másodon nem teszi lehetővé. De azt gondolom, hogy azok az irányba is el kell mozdítani a folyamatokat, hogy ez a fejlesztőség is ezeknek a jognak a megvalósítása évről évre fejlődjön és erősödjön. Ezt a közösséget is erősíti, a társadalmat is erősíti, és igazából minket is adott a közösségeknek a sorában van sorol, amelyeket a civilizált társadalom valós szintű demokratikus közösségeként ismernek. Én remélem, hogy a mai előadás, a mai rendezvény az színvonalat, ez is abban biztos vagyok, és mindenkinek természetesen megköszönöm a jelenlétét, és a hozzájárulásra a mai nap megjelenítését köszönöm szépen. Az emberi jogok állapot, ez egy nagyon nehéz kategória, nagyon nehéz meghatározni ilyen egyszerű mondatokban. Minden esetre minden évben megismételjük ezt az ombudsman jelenlétben, hogy ami az én hazánkemet illeti, a kisebbségi jogok állapotra. Institucionális keret megvan, jogi keret megvan hozzá, de a gyakorlaton merülnek csak két problémánk is. Hát úgy mondjam, néha abból fakadnak, hogy az eljáró szervet megismerjük a törvényeket, és néha van egy kis rossz indulat is. Ezt látom. Azt gondolkoztam, hogy 10 éves az intézményünk is, a tartomány ombudsman intézménye, hogy úgy általában van az emberi jogról, és rájöttem, hogy vannak olyan területek, amikben már az hozzáadnak valahogy megvan az a hozzáállás. Ez például nem is gondolom erre, mondjuk az a környezetvédelem területe, ahol mondjuk 20 évvel ezelőtt normális volt, hogy elmentek egy orvoshoz is, a cigarettázatos, vagy az embereknek megváltozta a hozzáállása, és valahogy itt egy nagy áttörést észlelhetünk, pedig ez egy ilyen modern jog, ugye az újabb generációs emberi joghoz tartozik. Ugyanígy az adatvédelem. Most már felkapjuk a fejünket, hogy elkérik a személyzetesség igazolványunkat, vagy a személyszámunkat kérjük mondjuk a boltban. Úgyhogy itt már történt egy áttörés, ami a polgárok ugye, valahogy személyesen érzik itt, hogy történnek jogsértések, és tudják, hogy mi a jog. Másrészt még a kisebbségi jogok területe olyan, hogy évtizedek hosszú során ez a védelmi rendszer létezik, de még mindig történnek olyan esetek, hogy a zárjáró szerv nem tudja, hogy mi a kötelezettsége, és a polgárok nem érzik, hogy